Dobrodošli na kanal Večna mladost. Znate li da preko 75% odraslih iskusi bol u nogama u nekom trenutku svog života? Jutro ne mora početi s bolovima u nogama kad ustanete iz kreveta. Postoji rešenje i danas ću ga podeliti sa vama. Zamislite dan bez bolova u nogama, dan pun aktivnosti i slobode. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju, kao i načinu brze strukturizacije svesti za večno zdravo telo. Naša današnja tema je kako da se oslobodite bola u nogama. Imala sam skoro jednu situaciju da sam se vozila taksijem i taksista je kukao da ga noga strašno boli. I ja sam rekla, pa možete otići kod nas na sajt i dala sam u sajt, rekao sigurno imate tamo neki deo o nogama i o skočnom zglobu, tako da to možete da rešite. I onda naravno kad sam došla kući i pogledala, videla sam da baš tako klipa nema pod tim nazivom. E sad, ne možemo raditi baš svaki deo. Evo sad radimo recimo kosti donjih ekstremiteta, pa pojas donjih ekstremiteta. To sve imate u knjizi koja se zove, mi je skraćeno zovemo tkiva 1, inače se zove obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojčane nizove i nabavka knjige ide na +381 60725 2929. Dakle, tu imate i kosti slobodnog dela donjeg uda, imate desnu golenjaču, lišnjaču, imate karlicu i tako dalje. Dakle, svi brojčani nizovi su vam tu ukoliko postoje tu neki baš dublji problemi koje treba da rešite. I koristite te brojčane nizove jer oni su dati za regeneraciju bukvalno svih delova tela. Imate dve te knjige, tkiva 1 i tkiva 2. U tkiva 2 se nalaze zubi, kome je to interesantno, znači regeneracija zuba, imate i taj deo, imate i rast zubića kod dece i da to se bude pravilno, ne zubići da rastu krivo i da postoje tu neki estetski problemi, sve to lepo možete da rešite. Kupite ove knjige, obnavljanjem čovečijeg organizma, koncentracijom na brojčane nizove, knjiga 1 i knjiga 2 i onda tu naravno imate brojčane nizove za sve, bukvalno za sve što vam treba da iscelite svoje telo. Dakle, mnogo puta mi ne znamo ni zašto nas boli jedna noga, druga noga, odjednom kao bude neki probadajući bol i pitate se šta sada radim. Naravno da mi treba da naučimo svoje telo da iscelimo u trenu. Sada imamo te mogućnosti, imamo brojčane nizove, oni rade izuzetno brzo, koristite ih i plus radite koncentracije. Dakle, uzmite brojčani niz za nepoznate bolesti nogu, 1884321, obavezno stavite plus 4812531, to je za desnu nogu, i za levu plus 485148291. Ja vam preporučujem da ovo ispišete i na jednu i na drugu nogu, ispišete na flaster ili ako imate stikere, zalepite na flaster i zalepite na kožu. Zašto stikere lepim na flaster? Pa iz jednog najobičnijeg razloga, zato što posle tuširanja stikeri otpanu. A kad ih stavite na flaster, pa mogu da traju i 7 dana. Zavisno na kom delu tela se koji stiker lepi. Dakle, lepite brojčane nizove na bolni deo nogu i ono što vam ja predlažem, kao i pre, da zalepite na više mesta jer na taj način vi osnažujete i pojačavate efekat koji vam je potreban za isceljivanje. Dakle, pošto su u pitanju parni organi, koristite brojčani niz i jedan i drugi, bez obzira da li vas boli recimo samo leva ili samo desna noga. Kada kažem brojčani niz jedan ili drugi, mislim na ovaj 4812531 ili 48514891, ali obavezno mora da ide ovaj gore broj 1884321 plus i onda napišete ova dva broja. Prvi je za desnu nogu, drugi je za levu nogu.
Naravno, brojčane nizove možete pisati i nekom hemijskom olovkom po koži, ali to je hemija, koža upija, znači mislim da je bolje da napišete na flasteru ukoliko vam koža podnosi flaster. Neko ne može dugo da nosi flaster iz razloga što mu to iritira kožu, onda mora da se snalazite na neke druge načine ili da ispisujete na čarape onim flomasterima koji su otporni na vodu. Snalazite se, samo je bitno da imate rezultat, jer važno je da ovi brojčani nizovi budu 1 cm do kože. Znači, ne da budu 2 cm, centimetar i po, 3 ili više, nego najviše do 1 cm. Tako da vidite da li će to možda biti na pantalonama ili već kako vi budete odredili, ali je bitno da ih imate stalno zalepljene i da radite koncentraciju do momenta dok bolovi u nogama u potpunosti ne budu ostranjeni. Čak i kad znate dijagnozu, neku od dijagnoza, ne mora da znači da je ona 100% istinita, ne mora da znači uopšte da je to dijagnoza koja je sveobuhvatna za problem koji imate. Koristite i pored brojčanih nizova za dijagnoze, koristite i ovaj za nepoznate bolesti nogu. Ja vam pričam iz ličnog iskustva i odgovorno mogu da vam tvrdim da kada koristite recimo brojčane nizove za nepoznate bolesti, pa plus recimo glava, vrat, plus ruke, plus noge, plus trup, zavisno koji problem trenutno imate, da se problem rešava jako brzo, a naravno da to i vama želim. Dakle, ispišete brojčane nizove, jedan način, i drugi, obavezno radite koncentracije. Ispišete brojčani niz na papiru A4 i gledate u brojčane nizove. Imate samo jedan fokus, isceljivanje vaših nogu. Ili gledajte brojčani niz ispred sebe u belo-srebrnoj boji. Ovde se radi o brojčanim nizovima, jer ih imate 3 i možete da ove brojčane nizove gledate unutar vaših nogu, jer kada radite unutar vašeg tela nema pritiska kolektivne svesti, a pritisak kolektivne svesti je takav da su nas ubedili i drže nas ubedi da mi ne možemo sebe da iscelimo, već da moramo da idemo kod lekara, iscelitelja i drugde i da trošimo silne novce na ono što možemo odraditi apsolutno sami. Jer ne može vas ni jedan lekar bolje da isceli nego Bog i vaša duša koja daje znanja vašoj svesti, a vi to primenjujete. I to upravo radimo na ovom YouTube kanalu. I naravno da za lekare imam najlepše reči hvale i volila bih da i oni nauče što pre ove tehnologije i regeneracije organa, jer ovo je nova medicina i da se više nikada niko ne odvede na hiruški sto na operaciju, da mu se vade organi, već da se organi regenerišu. I to je medicina novog doba, duboko verujem da će se i to desiti skoro. Koliko je to skoro, to sve zavisi od nas, koliko budemo upravljali tim, pre ćemo napuniti kolektivnu svest i dozvoliti da nova medicina se uči na medicinskim fakultetima. Dakle, u ovoj knjizi imate kosti desnog stopala, brojčani niz 594, razmak 317, razmak 214, razmak 817. Tu gde je razmak, tu ćete vidjeti svoje stopala, ukoliko se radi o stopalima, naravno, vidjet ćete svoje stopala savršeno zdrava. Uvek radite za makrospasenje, da svi imaju zdrava stopala, pa i vi. Bez obzira što je na ovoj slici 92 u ovoj knjizi, što je data slika i brojčani nizovi za kosti desnog stopala, možete ih koristiti i za levo, zato što parni organi odražavaju taj signal, tu svetlost, informativno polje jedno na druge. Znači, kao dve sfere da ste stavili iza horizonta, kao ono neprekidno upravljanje, imate jednu sferu, stavite drugu, date impuls i vi čim ste ispisali brojčani niz, vi ste dali impuls. I ide onda neprekidno upravljanje i odražajni signal i tako se leče obe noge.
to vam važi za sve parne organe. Tako da kad vidite u knjizi da piše kosti desnog stopala, onda ljudi zovu pa pitaju, a gde su brojčani nizovi za kosti levog stopala? Znači, pošto su to parni organi, odražajni signal uvek radi između parnih organa i dovoljno je da imate jedan brojčani niz, evo za kosti desnog stopala, to važi i za kosti levog stopala. Dakle, obavezno da imate ove knjige, kao što sam vam rekla, ovu desno, mi skraćemo, zovemo tkiva 1, tkiva 2. Ukoliko imate neke jače bolove, onda prislonite ovu knjigu na bolno mesto i bol nestaje. Ali to vam nije trajno rešenje. Trajno rešenje je da radite koncentracije, da ispišete brojčane nizove, sad koliko će oni dugo biti ispisani, da li je to 2 dana, 2 meseca, 6 meseci, zavisi od toga koliko je tkivo uništeno i koliko treba vremena za regeneraciju, a regeneracija ide u skladu sa razvojem vaše svesti i naravno u skladu sa vašom verom. Ako vi verujete 100% u Boga, u sebe i u svoj 100% rezultat, vi ćete isceljenje dobiti odmah. Dakle, uvek radite za makrospasenje, radimo za sve postojeće i na zemlji i dalje od zemlje. Spajajte svoje telo sa telom Boga, obavezno, i spajajte, znači, u potpunom zdravlju da budu vaše noge, spajajte ih sa nogama jedinoga Boga. Jer Bog ima fizičko telo kao i mi smo stvoreni po njegovom liku i podobiju. Dakle, šta to znači? Lik znamo, imamo ruke, noge, glavu, trup, organe kao i on, a podobije znači da imamo slične sposobnosti kao i on, a to znači da uvek radimo za makrospasenje svih, jer kao ćelije u njegovom telu mi smo svi međusobno povezani. Dakle, obavezno radite ovu tehnologiju. Evo sad ćemo je svi zajedno raditi 1 minut da vidite kako to radi. Dakle, spajamo svoje telo sa telom jedinoga Boga i ostajemo u tom stanju 1 minut, razrastamo svoje telo, raste i dođe naša koža, spoljašnji deo kože se spoji sa unutrašnjim delom kože jedinog Boga i vidimo belo-srebrnu svetlost. Ko ne vidi, dovoljno je da kaže, jer upravljanje ide i rečima. Spajajte svoje noge sa nogama Boga i vidite ogromnu belo-srebrnu svetlost kako leči vaše noge. Ono što je važno u ovome, to je da ostanete u stanju radosti, u stanju mira, da se radujete da su vaše noge isceljene već sada. I sad ćemo ovo raditi 1 minut, svi zajedno, i radujmo se, radimo za makrospasenje, unosimo informacije u kolektivnu svest da svi mogu da se iscele jako brzo, kao i mi koji poznajemo ove tehnologije. Upravljamo 1 minut. Naravno, ukoliko vam treba više vremena, vi ćete zaustaviti ovde klip i odraditi onoliko vremena koliko vam treba ovu tehnologiju. I to bi bilo sve za danas, dragi moji prijatelji. Nadam se da su vam informacije bile korisne, da ćete ih moći primeniti kako biste ublažili ili potpuno eliminisali bol u nogama. Ovi saveti su samo početak.
i treba da vam postane stalna praksa, da upravljate non stop i da svoje telo držite večno zdravim. Ako ste uživali u ovom videu i našli ga korisnim, molim vas da kliknete na like, pretplatite se na kanal i podelite video sa svima za koje mislite da bi mogao pomoći. I kliknite na zvonce. Takođe, volim da čujem vaše iskustva i mišljenja, pa ostavite komentar ispod i recite koje teme biste želeli da obrađujem u budućnosti. Inače, možete se prijaviti i za nove obuke. Obuka broj 1, Duša vodi, uspeh prati, 29 seminara o duši uživo online, individualni treninzi 1:1, ukupno 21 sesija, praksa od 105 dana i mentorski rad sa grupom i pojedinačno. Dostupnost imate mentora, bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa i možete ga pogledati. Obuka broj 2, ovde na jednoj platformi imat ćete ne sad više od 40, nego ćete imati više od 50 seminara. Znači od toga 40 će biti tako oko sat vremena trajanja, ispod sat i 10 dugih seminara. Imaćete i ogromne bonuse i sve to po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni, budite srećni, radite tehnologije, upravljamo za spas celog sveta i izađite na put samo pozitivnih dešavanja, tada ćete biti van svih negativnih događaja koji se dešavaju oko nas. Bićete u stanju potpunog mira, sklada sa Bogom, sa sobom, sa celim svetom i ujedno graditi najbolje i za sebe i za ceo svet. Bićete u stanju konstantnog pozitivnog mira i radosti. Budite večni i budite srećni.